Gledaš na naš kanal. Kanal. Evo nas u selfie roomu, upravo smo ušli. U avion. U avion. Idemo u... Split. U Ameriku, brže je. I duže, evo. Sporije je. Da, eto, moja draga čita novine dok avion poleti. Samo znam da će se uzrat kada avion ode malo gore, ali dobro. Ne bojim se visine, pa tako da neće biti problema. Pa znam. Pogledaj. Oblake lijepe, lijepo jela, nebo, vedro jela. Vidimo. Tako da, ljudeki moji dragi, kaj da vam drugo velim, mi ćemo malo uživati u selfie roomu, pravit ćemo fotkice, slikice, kaj god vi mislite. Eto, meni je drugi put, Gordan je prvi put. Eto, što da kažem, meni je tu odlično, imamo sat vremena za sebe. I dalje ćete vidjeti u nastavku. Da. Tako pozdrav. Je, pozdrav. Ajde Gordana, javi se, zove Njemačku. Halo, halo. Ajde, kliči neke. Halo, halo, centrala. Dajte mi broj 01. Halo, halo. Ajde Njemačku, di si Njemačku? Neću, ja ću to. I draga, šta kažeš? Odlično. Jel da? Aha. Još imamo konjića. Na luljanje, da. Imamo poklone. Da. Možeš se baciti u unikadu puno para? Ne mogu da mogu, rado bi, ali koljena mi ne zapuštaju za to. A gledaj koliko para ima tamo. Pa, bez obzira. Pa uzmemo i operiramo te. Joj, daj, ne zezaj. Zakaj? Pa prvo i prvo to nisu pravi novci. Moj. Da. Uživaš? Aha. Da. Jel da? Sad ne rezi da to nigdje ne vodim. Nisam tu uopće rekla. E, pa onda. Lite. Ne, ja hoću baš tvoje usne. A čakaj, možda lijepo. Zato, što si med, medeni. Dobro, ako ti tako kažeš. Eto, ljudi moji, živimo u selfie roomu Zagreb. Kaj da vam kažem, vidjet ćete par fotki u videima. Uživat ćemo, ja ću tu malo Gordanu izazivati sa lovom. A ja ću se tu sjest na ovu ljuljačku pa malo ljuljat. Ma nemoj. Mhm. Ma nemoj. Da, da. Ma nemoj. Aha. Ti bi se ljuljala. Aha. Ti bi se ljuljala, he? Odi spat. Pa da, pa tu je ljuljačka. Ma daj. Da. Pa kaj, ako te struja opali? Neće. Misliš, ali viš da je pod lampicama. Pa dobro, ali neće, ja ću paziti. Aha. Samo ono češem. Ma da. A? Ma da. Ne. Oho. Kaj nisi tu bilo? Ti si se raskrvario, čini mi se. Ne izgledam. A dobro. To se ovako napravi bok. I tako, ljudeki, idemo dalje. Sad se primještamo na ljuljačku. Nisam li te pričljiva? Pa ne, možda mi, zato što mi se možda malo počelo spavat, pa nije. Evo da. Dobro, otićemo na kavu, ajde. Ljulja. A nisam, nekad jesam pričljiva, nekad nisam. Nekad sto na sat pričam, a nekad ne bi jedva dvije riječi. Poznata mi je ta avantura. Nekad sto riječi u minuti, a nekad u minuti jedva dvije, tri riječi. Poznata mi je ta avantura. Kako to misliš poznata? Pa kada ti opičeš laj sat. Ne znam, možda sam se malo rano da razdikla. Pa jesi, ja sam ti rekao da se ne dižeš dok ja nemam znak. Ne, ali ja ti se probudim i onda ležim u krevetu, tako da ono... Dobro, i onda mogla se ležati... Pa ležala sam u krevetu, da, pa nisam se digla dok ti nisi poslao poruku da se dignem. Da, kao, da me čekaš, da krenem, taman sam se, onda sam se digla i obukla i... Kako to da si išla? Aha, pobjela ti, ja bi toga.
Ah, pobjegao. Izgleda kao da je pobjegao, a zapravo nije. Nek me ni na pola stanice ulovio da je išao. Jer sam ja gledala na raspored kad ide bus i na kraju bus, na kraju nije ni prošao taj bus koji sam ja kao trebala, a više ne znam s tim busevima šta je, šta nije. Ti naši busevi voze tak nikakvo. Raspored imaju, a opće kod da po rasporedu ne voze, ili ja imam krivi, ja izgleda imam krivi raspored. To je stvar. Jer ova aplikacija koju imam, to nije službena Zetova aplikacija, nek tak. Neko napravi aplikaciju i... Ok. Najbolje ti kad se ono isprintaš doma na papir i onda znaš, aha, tad i tad kreće, meni treba 15 minuta ili 10 i to će to. Tako da... Da. Niš. Ništa, idemo ljudi se fotkat. Da. Ne vjeruješ da se fajn, vidi. Gdje su ču. Dvije. Dvije. Koliko si rekla da ti treba za luk? 8000. Da. Evo, sad će te 8000. Da. Evo, 3. Evo, 3000, evo ga. Da ti još treba? Pa, treba 8000. 8, evo. Evo, imamo 5. Imamo 5000. Evo. 6. Još ti treba 2, evo. Joj, koliko love! Vidi love! Ne znam. Da, to su samo uzorki novčanica od 100.000 kuna. A, gle koliko love! No, to je dobro. Da. Ha? Lepo. Draga moja, evo tvoja kuća, sreća. Evo, ovo je recimo ovaj... Samo ovo lipo da uvijem. Draga moja, kuća je gotova. Sreća. Aj, moj stan. Evo. Znaš kaj, Ferrari možemo kupiti sa ovom ovdje. Da. Evo vidi. Ferrari. Reci da mislim svoju kazu tako. Ono kupa ono. I ovako. Lovu prebiješ. Da. Ali nisam takve... Šta? Sreće. Pa kako nisi jeo ti pare tu prebiješ? Pa, da. Fiktivne pare, ali prave pare takve sreće nisam. Ne. Da. Kada? Ne, ništa, sjećam te. Ja sam da tu ti je bila sve po 8. mjesecu, sve puno para, ja sam da sve čisti. Jesi napravio koju sliku? Hoću napraviti, čekaj. Eto ljude. Eto ljudeki, eto ljudeki, mi smo došli do kraja našeg snimanja, još ćemo tu snimiti ova anđelska kriva. Naravno. I sebe pored njih. Naravno. Eto ljudeki, sve ćete vidjeti putem fotki ili slika, kako god vi kažete. Eto, bilo nam je lijepo, uživali smo, nešto malo ostati iza kamere.
gledat se još tu malo, ako fotkat se i... Eto, to bi bilo to. To bi to bilo za danas, za naš selfie room danas. Da. I, pa ako je put, drugi put opet možda... Na vratima, da. I snimimo nešto pa vam pokažemo. Da. Dobro. Ljudeki, vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao.